على رسول الله الصلوات. Слушай, Мираж, пейгамберски големи. За ашик лук Теби срце што гори. Понедељник вечер дође један глас. Ноћ је блага и хаирли баш за нас. Они што су с ниме Божје помоћи, умихани оде кући по ноћи. Мухаммеду добар тази, kod Boga Džebrailu emer dođe od Boga, kad haljina iz dženneta prihvati najboljega uhvati. Mome milom Muhammedu odvedi mene i arš, onda vidi As-salatu wa salamu alayka ya Rasulallah. Uzecara svjetskoga odnese do Sidretul Muntahaga donese. Što god viđe na nebesim robova dragome se Bogu svako priklanja. Neko uči, neko seđdu činjaše, neko kijam, neko Boga moljaše, neko te spih, neku ašku bijaše, a Bogu se svaki rob taj moljaše. Muhammedu hoš geldiju davaju,
a ta zimom prema njemu gledaju. Rekoše mu, ja Muhammed merhaba, najvećaje tebi milost kod Rabba, ovaj mirađ i polazak sretan ti za veru tve. Nije niko samo ti. Ti ćeš noćas Rabba dragog vidjeti, ti ćeš noćas sa Allahom zboriti, ko ti nama niko do sad ne dođe, Božju milost, ko ti niko ne nađe. As-salam.